Mi smo, kao što znate, uvek spremni za izbore i to nije nikakav problem. Važno je da se ta radna temperatura podigne i da uđemo u te sve pripreme za izbore, imajući u vidu da će to već biti u sledećem mesecu. Znači, 15. februara otprilike će biti raspisani vanredni parlamentarni izbori i lokalni izbori u nekim opštinama. A 90 dana pre isteka mandata predsednika Republike ja ću raspisati predsedničke izbore. To je otprilike 2. marta. Pošto je to već tu, mi želimo da pogledamo, da vidimo kakvo je stanje, da podignemo nivo naše organizovanosti i mada kad kažem jug Srbije je uvek bio najbolji što se tiče Socijalističke partije Srbije, mi smo ovde uvek imali najbolje rezultate, ali nema veze, važno je da svi budu aktivno uključeni u izborni proces koji nas čeka.